Pozdrav svini, moje ime je Petra, ono su novi epizodi Clash Royale. Skupili smo 5 lajkova, tako da počinjemo serijala. Sa nama je moj drug. Halo. Dobro ljudi, ipak nije niko sa mnom. Evo, pozdrav za Rema JT, pozdrav za Strahinju. Ljudi, sad me zove na Skype. Čuje se u pozadini, nadam se da ne. Jao, izjebali me barberijani. I mršta. Šta mu? Ovdje giant. Ovdje pekica. Sad ga je pukao. Ide i Goblin Barrel. Dobro ljudi. On se da kažem puče tower, ali izgleda nije pukao. 300 health. Puč. Ovdje tower. Wow, već se predao. Ipak nije. Dobro ljudi, ajde hoćemo da 3 crownujemo. Dobro, 3 crown. Smrad. To je to, 1-0. Thanks. Nije bitno, da pozdravimo cijel klan. Pozdrav za Jekić JT369, pozdrav za Vuksi, pozdrav za Nikioni, pozdrav za Rema JT, pozdrav za Lukacar, pozdrav za Kraljica Mila, pozdrav za Ika SRB, pozdrav za Mare 03, pozdrav za Hoguros, pozdrav za Maksim Carina, pozdrav za Andrija Fulgam, pozdrav za Lukacar, pozdrav za Bogdan, pozdrav za Srbar, pozdrav za Strahinja, pozdrav za No Hacks, No Cheat i pozdrav za Fili. Znači, mnogo nam je slab klan, tako da svi uđite. Invite online, znači minimum hero 400 trofeja. Samo napišite, pozvao me Petar, snimao je i rekao uđite svi u klan. Ne, samo pozvao me Petar, snimao je i rekao uđite svi u klan. I odmah vas prihvatamo, znači hoćemo što više playera. Tako da, zagrecnuo sam se. Čekaj. Znači još malo level 8, snimat ćemo turnire, nadam se. I eto ljudi, to je to. Znači ljudi, to je to za epizodu, vidimo se u sljedeći. Pozdrav.